Gospodine Mijalkoviću, dobar dan. Dobar dan. Vi ste u Beogradu ispred Skupštine, u toku je javna sednica. Recite mi šta se čulo, ko je govorio, da ponovimo još jedno vaše zahteve. Evo ako, kupilo se preko 300 članova odbora, članova samostalnih sindikata, članova veća sa teritorije. Govorili su svi čelni ljudi samostalnog sindikata Srbije, znači Ljubisa Orbović, Duško Vuković, Zoran Mihajlović, Zoran Marković i drugi, Aca Radojević, i govorilo se o teškom položaju sindikata u Srbiji. Niko nas ne sluša, minimalac se donosi dekretom i sve ono što je važno za građane ne donosi se dogovorom, nego dekretom. Sindikati su stavljeni praktično na margine, zakoni se donose mimo sindikata, mada treba da i sindikati učestvuju u svim pregovorima, počeo od nacrta zakona pa do njegovog, da kaže, do realizacije u Skupštini. Medija nema, što je jednostavno čudno, nijedan državni medij, čak ni ovi beogradski koji nisu državni, nema ih ovde da zabeleže ovaj skup. Što je rečeno odmah na početku ove javne sednice. Evo, vi ste izašli nama u susret da sada direktno vama napravimo tako jednu reportažu sa ovog skupa ispred Skupštine. Niko iz Skupštine nije izašao, mada Skupština zaseda. Niko nije izašao na ove stepenice, nije izašao na vrata Skupštine da vidi šta se ovde događa. Jeste pozivali nekoga od ministara, premijera, da li je neko pozvan da prisustvuje? Ne, mi nikoga nismo zvali, skup je najavljen, svako ko je želeo da nas čuje, mogao je da dođe ovde na vrata Skupštine i da čuje sve ove naše zahteve, sve ono što nas tišti, a ono što tišti sindikat, štiti sve zaposlene, tišti sve zaposlene u Republici Srbiji. Da li ste se pismenim putem obratili i dostavili vaše zahteve? Da, bit će i toga. Naši zahtevi su odavno dostavljeni, ali ćemo to i ponoviti. Znači, naš glas mora da se čuje. Hvala lepo. Kad se vrate sutra, razgovarat ćemo detaljnije. Mnogo hvala. Hvala i vama, to je ovako iz prve ruke, znači plejmirano, evo polako počinje i kiša ovde u Beogradu, tako da se skup bliži kraj.